Mi se zaista trudimo da radimo i ne samo programe, one po kojima smo poznati, da kažem pre svega našim sugrađanima, tipa Pirotsko leto, sajmove, knjiga, lova i tako dalje. Naravno, mi tokom cele godine vršimo i upis u naše sekcije. Naravno, septembar mesec je mesec kada sve sekcije dobijaju nove članove. Kreće se nova školska godina, tako i kod nas kreću nove sekcije. Mi ove godine takođe upisujemo, znači u svim sekcijama koje su u Domu kulture, upisujemo nove članove. Kad je folklorna sekcija u pitanju, imali smo tu neku malu pauzu zbog gostovanja u Portugaliji. Međutim, svi oni koji su zainteresovani, govorim o najmlađima, ali govorim i o onim starijima, pošto imamo i sekciju veterana, mogu da dođu u Dom kulture svakog radnog dana, kako prepodne do 12 sati, tako i uveče od 18 sati do 21, da se upišu u sekcije, znači u folklornu sekciju, hor Doma kulture. Od ove sezone, odnosno od septembra meseca, kod nas je i bivši klub Svon, Tijana koja vodi tu sekciju. Sad je to Plesna akademija Doma kulture, tako da pozivamo mališane, dečake i devojčice, neka dođu da se upišu u tu sekciju. Imamo sekciju škola gitare, imamo još neke sekcije u koje bi mogli da se upišu, a u svakom slučaju, kažem, na kraju krajeva neka dođu do Doma kulture, pa će sigurno izabrati neku od sekcije koja će im biti interesantna.